Jel to trebaš piti? SZLR, E sad... hvala na super chatu, mišljenje o Bakinim zatvorenim lokalima. Šta se zatvorilo? Nisam ispratio ništa. Nio. Kako mišljenje očekuješ da ti kažem? Da sam nešto ispratio, ne znam ni šta se dešava, iskreno. Let's roll. Šta ćemo mat? Nije mi ništa govorio vezano za to, nemam pojma. Njuk.